Video sam ljude ovde ispred prodavnice, pa sam išao s njima da se pozdravim. Hvala i vama, dragi prijatelji, što ste me sačekali u ovolikom broju. Malo pre smo postavili kamen temeljac za najveću fabriku u Banatu, boga mi, i najznačajniju investiciju, bit će najveća u Srbiji, najznačajniju investiciju u poslednjih 50 godina u Zrenjaninu. Mnogo sam srećan i znate, za to ljudi žive i rade. Mnogi ljudi odavde iz Lazareva dobit će posao u toj fabrici, imaće sigurnu budućnost i moći će, posebno sam srećan što vidim mnogo dece, moći će da računaju na njihovu drugačiju i neuporedivo bolju budućnost nego što je bila do danas. I trudili smo se mnogo da ovako moćnu i snažnu kinesku kompaniju dovedemo. I to će značiti dramatične promene za Zrenjanin, ali to će značiti promene ne samo u smislu te fabrike i novca koje će one da daju ljudima koji rade tu, već i u smislu prihoda grada Zrenjanina koji će moći da rešava pitanje kanalizacije, puteva, pa sve do atarskih puteva, da rešava probleme građana svakodnevno. To će za državu da znači zato što ćemo mi da imamo više u penziono-invalidskom fondu, moćemo da isplaćujemo veće penzije, plate u javnom sektoru. Moći ćemo mnogo, mnogo koristi da imamo od toga. A te ljudi su dobavljači guma za Volkswagen. Ja ne mogu da vam obećam, bili smo u konkurenciji 8 zemalja, zatim u konkurenciji 5 zemalja u koje bi Volkswagen došao. Nadam se da ćemo ući i u poslednje 3, kasnije i u poslednje 2 zemlje. Ako bi se slučajno dogodilo da to uspemo, to bi bio najveći rezultat i onda bih mogao s ponosom da kažem da sam svoj posao završio. Imamo još mnogo toga u poljoprivredi da uradimo. Tek sada imamo nešto više novca da ulažemo kada smo stvari postavili na sigurne temelje, kada smo zaustavili gašenje fabrika, pljačkaške privatizacije. Danas imamo priliku da ulažemo mnogo više novca. Verujem da će poljoprivredni proizvođači to moći da osete u narednom periodu, od ovih koji se bave proizvodnjom meda, do ratara, stočara, voćara, povrtara, do svih ostalih. Ali hoću vama, pre svega, dragi prijatelji, se zahvalim. Vama koji ste verovali u vredan i marljiv rad, vama koji niste verovali u olaka obećanja, vama koji niste verovali u to, glasajte za nas pa će biti sve lepo i lako. Nikada, kada hoćete da postignete dobre rezultate, stvari nisu ni lepe ni lake, već morate mnogo truda i mnogo znoja da prolijete. Samo lakoverni veruju u jednostavne rezultate bez ikakvog truda. Zato hoću vama da se zahvalim što ste i 2014. kada smo kretali u teške reforme, verovali u to da možemo zajednički da ih ostvarimo, što ste verovali u poštenje, a ne u lopovluk, i što ste verovali u to da Srbija može da bude neuporedivo bolje mesto za život. Srbija iz dana u dan će biti sve bolje mesto za život. Ova fabrika Ling Long, gde smo danas postavili kamen temeljac, rezultate ćete videti tek za godinu i po ili dve, ali ćete videti neverovatne, drastične i dramatične promene u čitavom Zrenjaninu i srednjem Banatu. Ako smem to sebi da dozvolim da kažem, tom fabrikom i mnogim fabrikama koje dolaze uz tu fabriku, još dve fabrike su se javile. Onaj, ako se sećate što sam ja govorio, gospodin Đao, a oni mi se smejali što sam mu pogrešio prezime. Ej, tog Đao sam molio i izmolio da otvori fabriku za još 300 ljudi ovde da se zaposli u Zrenjaninu, i ne samo tih 300 ljudi, još 100 miliona evra investicije. I srednji Banat ceo, to su tektonske promene. Sve će biti potpuno drugačije. Ja ne znam da li razumete, pošto mi obični ljudi, to znaju ovi veliki tajkuni, ovi što su opljačkali našu zemlju. Mi obični ljudi, teško da znamo šta je, da možemo da razumemo šta je to 500 miliona evra ili milijardu evra. Ali milijardu evra investicija samo ovde u Zrenjanin, to je ogroman novac, to će se bukvalno videti na svakom koraku. Ali hoću vama da se zahvalim na podršci, da vam se zahvalim na veri u normalnu, pristojnu, modernu, da vam se zahvalim za to što ste verovali u Srbiju, u budućnosti, za svu ljubav i energiju,
A ja ću se truditi, ja ću se truditi još neko vreme dok me ne smene da se borim za vas i da se borim za Srbiju. Živela Srbija!